I pozdrav ljudi, evo nas u jednoj epizodi Brawl Starsa. Kao što sam rekao u prošloj epizodi, skupio sam ove poene za skin, tj. To sam uradio. I evo došao ovaj skin za Penny, super će da mi dođe, ovako nemam nijedan skin za Penny. Tako da ga kupimo. I još jedan skin u našoj kolekciji. Uvijek se mi šotujem tako dobre stvari, kako da kažem. E, sad ćemo malo Penny da igramo. Sam da, evo je ovdje. Sad imam questovi koji su za mene. Koja mapa može? Ajde. Ne, mi još stvar pa za Penny, nisam ga još dobio. Ali nema veze, dobit ću ga kad tad. Dobro, ubili smo ga. Ne znam samo šta mi trebam, da li treba samo da pobedim. Udarit ću ja mislim. Dobro, to dobili smo top. Mnogo dobro izgleda. Ja sam mrtav, da. Dobro što ovaj top barem pogađa nekog. Što mi se sviđa. I to mi se jako sviđa. Dobro. U crku, ja crku, uništili su nam top. Igramo novi. Dobili smo tika, tako da je to odlično. Samo im ne dajemo da se hilu, ubio sam ga. Ovdje sam stavio taj top. Malo da se hilujemo. Ne vidim gdje su, evo su ovdje. Uff, šta je meni, ne mogu da gađam. Malo gadget, ali smo ga razneli. To je to. Mi smo star player. Ajmo još jedan game da odigramo.